Viš ti čime sad ona ide? A rekla mi je, a rekla mi je da će se jedna osoba, da će sve iz mog života, evo vidiš da ona iznese. Pa dobro, nju može više da košta, ona ima dete što ti izneseš. Tako da bi bilo pametnije da ne jede govna previše. I šta ja sad i kažem, kao, nije ti dobro? Ne, zanima me, neka priča o emisiji, ne zanima me, ne želim da je vidim, prosto.